pozdrav svima ljudi, ja sam Šuplajer, kao što vidite danas, crni mi ekran, evo ga, danas igram Minecraft posle ne znam nija koliko, da li 2 nedelje, da li nedelju dana, pa nisam baš snimao i to znate, i igrao sam malo Fortnite, znate kako se šta je ono bilo, da neki novi update bio, pa je ono šta sam ono snimao, zaboravio sam šta. Nebitno. Ostavite like i subscribe, idemo da spavamo. Like i subscribe, obavezno ljudi. I dalje spavam. Opet mi crna ekran. Evo ga. Naspavao sam se ljudi, kako se zove danas, šta će danas da radimo? Ja sam našao pickaxe. Da, ali nisam snimao, snimao sam Fortnite. A šta sam onda snimao Fortnite? Da, Battle Pass! Kako se zaboravio ljudi, znači ne razmišljam. Zaboravio sam jer se koncentrišem na Minecraft koji se ne čuje. Ne čuje se ljudi, nemam pojma zašto. Našao sam i dijamante. Pa sam od tih dijamanata napravio ovo ostalo. Samo ne znam zašto se ne čuje ljudi. Meni se ne čuje, brate. Šta je sad? Šta bi? Eto, crashao mi Minecraft, ljudi. Ljudi, evo me nazad, crashao mi Minecraft, ali nema veze. Stigo onako obaveštenje, da vidimo šta je. Nešto chat. A šta je ovo, bre? Gledao. I ljudi, i sad mi malo da zeza. Inače, mislim da znam šta ću da radim. Pošto je prošla nova godina, prošli su praznici, to, tako da, znate. Evo ga, malo je bolje, malo je bolje. Nemanja, se ona ti stavljao? Ovo. Pa ko stavlja, ja nisam sigurna. Pa, sjetiš na live kad si igraš sa mnom? Pa ko onda? Stavio sam IP, ali bio isključen server, brate. Eto, ljudi, imamo hakera. Hakirao mi server. Znači, hakirao može svako da uđe kad ga ja upalim. Možda sam ga ja upalio neku ušu i eto. Možda. IP ostavljam u opisu videa, tako da možda neku ušu. Dobro, idemo sad da sklonimo ukrase. Like i subscribe ljudi. Šta si bacaš? Šta si bačaš? Šta si bačaš? A dobro. Tu. Bolje ovo ili ovo? Kid klinac, da. To moj čale, vjerojatno ga ne čujete. Pa njegov, pa da. A šta se to čuje? Dakle, ovo drveće, to me baš zanima ljudi. Morat ću ovako. Vidi kako ovo poslužilo, zanimljivo. Šta radi, brate, šta radi? Tu. Ako se čuje zvukovi, to je neka igrica koju moj čale igra. Kako se zove? Ljudi, koncentrišu se, ne može da priča, znate. Čekaj sad, kako ću ovo da uradim, ja morat ću ovako. Pa da, i onda moram ovako da srušim. Tako, i šta sad? Kako će to? Tu. Ne! Jao, šta sam uradio? Ne vaze, kao da je bilo ovako, Ma
Znači ništa se nije desilo. Nije se srušio ovaj lišće. Ovo lišće nije važno za bitku, tako. Stvari fotosintezu i to, ali ovo je Minecraft, ljudiš. Bitka može preživi sa bilo če... Šta mi se dešava sa Minecraftom? Ljudi, nešto mi nije u redu sa Minecraftom, non-stop mi izlazi, ali ne znam zašto. Znači, malo pre crashao, znači neki problem ima. A i kad sam ušao u Minecraft... Eto. Kad sam ušao u Minecraft, stiglo mi neko obavještenje kao neka verzija, nešto, vratno je do verzije. Pa da, vidjet ću to i šta da radim s ovim. Vidimo se, ljudi. 3 sata kasnije. Evo me, ljudi, ušao sam u server, valjda je sad bolje. Popravio sam ovo, ne znate kako, ali dobro. Nadam se da je sad bolje, ako nije, onda prestajem da igram Minecraft, ljudi. Znači. Isto sklonio ovo jer mi je crashao. Ne crashao, izašlo ono. Ne znam stvarno šta jeste, šta nije izašlo iz servera, pa da vidimo da li je to pomoglo i to. Evo sad kako izgleda ovo. Tako. Sad izgleda malo bolje kao. Mislim, opet ne izgleda prirodno, ali dobro. Slučajno sam srušio, ljudi, ja nisam htio, majke mi. Šta će sada mi radi ova biljka, ljudi? Inače ne znam nije dakle ta biljka, samo tako odjedno se pojavila, ljudi, znači to šta je, ali tjedno se radi, znači ne stao, da, nova godina je prošla, samo da sklonim ove ukrase, ne znam šta ću da radimo. Da, ovo nisam sklonio. Ne znam, stvarno šta je to bilo, znači stvarno ne znam. Izlazi mi non stop iz Minecrafta, razmišljam šta može biti, a šta ne može, ali ne znam šta je to. Sad ovo, ako skočim tu, umreću, ljudi. Morat ću ovako, ovo da srušim, onda ovo da srušim, pa onda ovo da srušim. Ako se čuje muzika, onda je copyright, ako je copyright, onda neće da se čujem, ali dobro. Sve ili ništa. Eto. Dobro, barem sam se odmah tu. Kako sad jedan čudno, a? Jeste čudno je, ljudi. 2 epizode mi to bilo, a opet čudno. Navikao sam, ljudi, tako, bukvalno se te 2 epizode. I čao. Snimam video, nemoj da, čekaj, nemoj da praviš te zvukove, snimam video, to je čudno jako. I šta treba da urade, ljudi, ajde, reci mi. Like i subscribe, nemoj da se stidiš. Igrala si tamo The Guys, ima to puno pregleda koliko ima ljudi, ne od sad. Šta si rekao? Neka. Šta neka? Ne znam, ljudi. Pa dobro, šta se šapućeš, mislim, kaži ako je nešto ono baš privatno, ono kao, ono šapnije, ono kao. Dobro, ajde sad. Da vidimo. Da, ljudi, uradio sam. Huawei, ljudi, ne znam, šta je kad sam rekao, ne, dobro. Da, uradio sam sve. Koliko traje ovaj video? Sad ne znam, pošto sam zaustavljao, pa onda opet pustio i onda to je sad ne znam, ljudi. Aj stavit ću ovo ovdje. Koliko mi treba lovaca za 100 i sad jednom eto sklonio, pa da vidimo. Sad će to da izračunam, ljudi. Idemo. Ovo traje minut. 3 minuta, to je 4. 5 i ova 3, znači to je 8 minuta.
Sklonio sam ukras jer je prošla nova godina, pa mi se vidimo u sljedećem videu. Ako gledate na mom pravom kanalu, ostavite like i subscribe. Ako gledate na zajedničkom kanalu od mog brata i od mog brata i mene, zaboravio sam na sebe, svaka mi čast, zaboravio sam na sebe, ljudi. Da, ako gledate, ostavite isto like i subscribe. Inače, prvi put pominjem naš kanal zajednički na mom kanalu, tako da ostavite like i subscribe i mi se vidimo u sljedećem klipu i čao!